Ćao svima i konačno snimamo sit down video, dugo očekivani haul. Toliko stvari imam da vam pokažem, moj shopping se otima kontroli, ali prosto nemam ništa ni da kažem u svoju odbranu. Uglavnom, ovo nije sve kupljeno juče, ovo je akumulirano u poslednjih mesec, za koliko dugo nisam sela i snimala haul, ali svašta nešto imam da vam pokažem. Tako da, evo ne znam ni odakle bih krenula, ali možda od najdosadnije stvari, ali možda najpotrebnije od celog ovog hola, u pitanju je Dyson Airwrap. Ovo je bila potreba, što bi se reklo, s obzirom da sve što sam imala za kosu je bilo na američku utičnicu, jer sam to bila ponela sa sobom, prosto ovaj potez selitbe nije bio planiran, ali onda sam došla ovde bez jedne jedine stvari, tako da morala sam da uzmem nešto i ovo mi je bilo najpraktičnije. Dakle, uzela sam ovu plavu teget sa rose gold, copper, I don't even know. Više ne znam ni na kom jeziku pričam, ja se izvinjavam, ali ja sa svojim dečkom pričam na engleskom i nekako mozak mi trenutno tako funkcioniše. Dakle, kao što rekoh, Airwrap je u pitanju, dolazi sa svim ovim nastavcima, četkama, za uvijanje, za feniranje, za ravnu kosu, i iskreno, moja kosa jako dobro drži bilo kakve lokne, bilo šta, sa ovim čudom jako brzo spadne, ali našla sam neku tehniku kako uspem, mada meni je bitno da mi je kosa, moja kosa prirodno je ravna i sa ovom četkom je stvarno jako lepo osuši, tako da za uvijenje možemo i drugačije da se snađemo, ali uglavnom ocena 7 od 10, ali šta se moralo, moralo se. Zatim, hoćemo na patike ili na torbe? Ajmo patike. Bukvalno moja obsesija sa Nike Travis Scottom nije normalna, ali imam tri para patika i ne znam koje više volim. Bukvalno, znači, mislila sam, bandanu sam toliko dugo želela, dakle, ovo je bandana. Bandana patike, znači, bukvalno ludela sam za njima jako dugo i nisam mogla da dam te pare koliko koštaju. Bila sam iz fazona stvarno bacanje para, ovo su Nike patike koje ne vrede ni 200 eura. Međutim, u Vegasu kad smo bili, osvojili smo u kazinu nešto, odnosno ja sam osvojila poprilično lepu cifru i bila sam iz fazona, sad ću da se častim i da uzmem bandanu. Tako da, to sam i uradila i ne znam, jednostavno, toliko su mi lepe, toliko ih volim da. Ali naravno, tu sam, kada kako sam uzela njih, tako se sve ostalo samo naklatilo. Ove sam isto jako želela, ovo su najnovije Travis Scott Olives. I tada kada se to sve dešavalo, one su izlazile i bila sam iz fazona, to je to, želim ih. Međutim, onda sam bila u radnji i čovek je imao u mom broju ove, a moj dečko ih je naručio bio za sebe. Možete pertle da menjate i stavljate kako koje hoćete. I onda smo bili iz fazona, ok, moramo da se mečujemo, tako da od sad, od svih ovih, najviše nosim ove, da budem iskreno, tako da to je simpatično. Onda sam sad u Njujorku, to ste već vidjeli u prethodnom vlogu, uzela Chanel bele patike, najklasičnije, najobičnije. Znam da su mnogi od vas bili iz fazona what the fuck, ali ove patike su za moje oblačenje i za moje potrebe i za nekoga ko mrzi štikle, ali voli da se obuče gore lepo, bile preko potrebne, jer prosto ova patika je mnogo elegantnija od bilo kojih dunk patika. Prosto kada obučem neku haljinu sa šljokicama, s kristalima, za neki rođendan, za ovo, za ono, ovo mi je preko potrebno jer se ja u roku od 10 minuta preizujem u ravno. Tako da, kao, nije najzanimljivija stvar koju sam kupila, ali definitivno najpotrebnija i dugo sam jurila klasične, bele, skupe dizajnerske patike i ništa mi se nije dopadalo. Tako da, ove kad sam vidjela, bila sam iz fazona, to je to. Sad možemo da pređemo na cipele.
ne znam šta bih rekla, ovo je, mislim, nije poslednja stvar koju sam kupila, poslednja stvar koju sam kupila je torba, ali ovo se desilo dan pre torbe. Bile su na sale-u, to opravdava apsolutno sve, ali one su toliko savršene. Vi znate da ja imam ovakve zelene. Kad sam kod zelenih, ja svoj garderober nisam videla 3 meseca, bukvalno, tako da donekle i kupujem stvari da bih imala šta da nosim, ali ove kada sam videla, odnosno gledala sam ih, bila online, ali online su čak bile skuplje na sale-u nego u radnji i bila sam iz fazona da li da, da li ne, jako su mi lepe, ali ne znam. I onda sam tako samo nekako presekla i bila iz fazona, to je to, za te pare može. Ali naravno, tu se moj shopping vezan za sale nije završio, jer sam na Farfetchu ili negde videla bukvalno Barbie čizme na sale-u. U pitanju je Paris, Texas. Ja sam uzela njihove tirkizne, Zimus, i kako sam ih uzela, tako se desio Miami, tako se desio moj dečko i ja te čizme više nikada nisam videla. Tako da, nadam se da će mi ih neko doneti i poslati, ali ljudi moji, znači šta je ovo? One su toliko lepe, tako je ova roze boja nekako savršena i generalno Paris Texas čizme po meni najlepše stoje i tako nekako lepo idu uz nogu jer su malo šire gore, ali uglavnom i one su bile na sale-u tipa za, ne znam, 200 i nešto eura, a bila su snižene sa 600, tako da to je bio jedan jako lep ulog. Zatim, ove sam uzela pre nego što sam otišla za Monako, jer sam jedine cipele koje sam imala kod sebe su bile ove Amina Muadi koje sam kupila u Vegasu, jer su mi takođe tada tamo trebale. I ovo ste videli, mislim, na TikToku u holu. Ali ove providno srebrne jako su lepe. Imala sam cijelu sagu sa njima jer mi je ispao kristal, međutim, rešili smo problem, poslali su mi kristale, popravila sam. Tako da, ovo su bile jedine cipele koje sam imala da ponesem u Monako. I onda sam uzela ove isto Atiko, roze, ne znam, jako su mi bile slatke i iskreno jako su udobne, tako da to je bilo... To je bilo najpametnije rješenje u datom momentu, tako da imam sad 2 para cipa. Zatim imamo možda stvar koju sam najviše nosila od svega što sam kupila, a u pitanju su ove Pradine svjetlo-plave papuče. Ljudi, ovo je toliko udobno, ovo je toliko mekano, ovo je kao neki frotirski materijal i jednostavno možda od svih papuča koje imam, ove nosim i po kući i na polju i sve živo. Tako da, možda najisplativija stvar koju sam kupila u ovom holu, ali evo, vraćam ih na noge. Zatim imamo Fendi kupaći. Ovo je također kupljeno u Vegasu. Sad sam se setila da nisam izvukla Hermes Oran papuče koje su tamo. Iskreno, sad ne bi ustala zbog njih, nema šanse, ali crne klasične. To je sve bio ulog iz Vegasa. S obzirom da smo otišli, odnosno ja sam došla, tad bila u Ohio, bukvalno sa trenerkama, jer kao ne radimo ništa, ne idemo nigde. I odjedan put je čovjek dobio 3 slobodna dana i mi kao šta ćemo, gde ćemo, ajmo u Vegas. Ja bez kupaćeg, bez papuča, bez haljine krštene. Ali eto, nekako smo, odnosno ne nekako smo, nego sam ja bukvalno sletela i otišla u shopping. Ne bih li mogla da odem na plažu. Zatim idemo na torbe. Prva torba jeste ova Bottega kaset koja izgleda ovako. Dakle, ona nema onaj lanac koji tako, ima dakle 2 modela, sa lancem i bez lanca. Ja sam užasno želela sa lancem i nikada je prosto nisam uzela. I onda sam radila sa ovim sajtom, u pitanju je Hilo Resale, i poklonili su mi ovu torbu. I iskreno nisam mogla bolju da izaberem, jer sam je toliko nosila i toliko ide u sve i toliko je predivna, koža joj je divna.
Tako da to je bila prva torba. Zatim... Zatim gojarc. Gojarc sam toliko želela da ja vama ne mogu da objasnim. Dvoumila sam se između zelene i plave, međutim ne znam da li znate kako gojarc funkcioniše, dakle ne postoji online, možete samo u radnju. Ispred radnje je obično gužva paklena. I mi kad smo došli, ja sam bila iz fazona, ok, želim manju i želim plavu ili zelenu. Ona je bila iz fazona, nemamo plavu, imamo zelenu. Ja sam rekla može, hvala lepo, to je bilo to. Tako da, ovo je bio moj ulov u gojardu, ali onda naravno sam morala da uzmem, ako bih mogla da ga nađem, to bi bilo jako lepo. Evo ga, uzela sam i gojard card holder, da mi prosto ide uz torbu, a iskreno smorio me onaj moj Louis Vuitton, tako da to je bilo to. Ova torba također dolazi uz ovaj mali kao pouch. I iskreno, iako ja svoj Louis Vuitton Neverfull nisam nosila godinama, ova torba mi je jako, jako praktična i jako sam srećna što sam je uzela. E, zatim, dva dana kasnije smo iz Monaka otišli u Saint-Tropez. I sad, ja sam u Kolumbusu još videla, bila je mala speedy, ovolišna, bukvalno, u ovoj svjetlo-plavoj boji. I moj dečko je bio iz fazona, uzmi je, jako je lepa, to je tvoja omiljena boja, bla bla, ali meni nešto oko te torbe nije mi se svidjelo kako stoji na meni. I ja kao, ma ne, nema veze. I uđem na sajt i vidim ovu. I mnogo mi je bila slatka i generalno ovaj kao model Vanity torbe je meni najsavršeniji. I nisu je imali u radnji i ja kao svakako selimo se sad već za Evropu, u Evropi mi je jeftinija, nemam taksu i sve po redu, tako da ću tamo da ju uzmem. I našla sam je u Saint-Tropez-u, toliko je prelepa, ima srebrni lanac, što mislim da većina mojih torbi ima zlatan, možda one Prade dve imaju sa srebrnim detaljima, ali to je bila ta torba. I posljednji, jako, jako impulsivni moment u mom životu zajedno sa Anna Lunom, ne znam koja je bila luđa, ovo se desilo pre dva dana, dakle Loewe. Gledale smo raznorazne torbe, svidjela nam se neka Bottega u ovoj boji. Međutim, stvarno je bila preskupa za Botteginu torbu i bila sam iz fazona hvala, ali ne hvala, za te pare kupimo Chanel. I sljedeća radnja nakon Bottega je bila Loewe i mi uđemo i vidimo ovu lepoticu kako visi. I iz fazona smo, to je ta boja, ja pogledam, torba tipa 1200 eura, što neću reći da je jeftino, jer naravno da nije. Međutim, u poređenju sa Botteginom, obe smo bile iz fazona, nema šanse da ova torba košta toliko, kao to je neka greška. I ona kao, ne, torba je 1200 eura. I mi kao, okej, za ovu boju, kao koja nije klasična boja i koja... A, da, kako je krenulo se, u Bottegi je bila jedna jako mala Candy Jody, znači bukvalno je ovo lična torba, i ta torba je bila 1300 eura. I ja tu torbu gledam već, znači neću vas lagati, dva mjeseca i iz fazona sam... Sve je to okej, ali ta torba, ova torba jeste mala i ova torba jeste bila 1300 eura, ali ta nekako je još manja. U ovu još i nešto možete da stavite. U tu Candy ja mislim da može da stane sjaj za usta i usta. I kao njemu, prosto moj mozak ne može da je kupi. I kao ta torba je 1300, a ova u koju možete nešto da stavite i stvarno je... ono kao normalna torba je bila 1200 i onda smo sobe zalepile za nju. Ovaj zlatni lanac se kupuje posebno i nekako po meni napravi celu torbu. Ali ono što je, po čemu je ova torba poznata, je što da skinem obe stvari. Ova torba se zove bracelet bag. Aspen dole luduje bukvalno. I ta torba može da se zakači ovako i možete da je nosite kao narukvicu. Ja mislim da ja nikada u svom životu neću ovako nositi, ali to je naziv torbe i po tome je poznata. Također može da se nosi kao klač i ne znam, nekako ova boja mi je stvarno bila prelepa, tako da impulsivna kupovina, ali tako je kako je, desila se, nemam opravdanje za sebe.
Ovaj lanac mi je jako cool. Vi znate da ja volim da se nakinđurim, ali možda čak mogu i da ga nosim oko vrata. Znam da su ljudi ispozvana, prestani! Ali prosto ja volim nakit i tako je kako je. Dobro, znači to smo sada rešili. Zatim možemo da pređemo na naočare, ne, ajmo na vinđuše. Imamo ove Louis Vuitton. Iskreno, naručila sam bila naočare za sunce u Louis Vuittonu. Stigle su dok sam ja bila u Srbiji, moj dečko ih je pokupio. I ja dođem kući i probam ih iz fazona katastrofa. Mislim da je to bilo u prethodnom vlogu. Užas živi. I ja kao odem i za šta ću da ih zamenim? I zamenim za ove klasične njihove alke. I nanosala sam ih se pošteno, moram da priznam. Zatim imamo naočare za sunce, prve jesu ove Cartier, za koje me konstantno svi pitate i koje su trenutno jako prljave, ali, bože moj, ovo su mi omiljene naočare trenutno. Zatim imamo Ditine naočare koje nosim u poslednje vreme i za koje me svi pitate, ostavit ću sve što mogu da pronađem linkove dole, ali obožavam ove naočare. I naravno onda je došla moja drugarica Ena i donela mi svoj Luen koji izgleda ovako. Moje želje su bile Nikini, taj model mi je najbolji. Ja generalno nekako lepše su mi trenutno metalne od bilo kojih plastičnih, iako i ove su plastične i imam gomilu plastičnih naočara, ali nekako metalne mu daju taj neki šik moment. Neku skupoću, jako su mi dobre i ovaj model iskreno mislim da će postati moj omiljeni u narednih par meseci. A onda je naravno imala kod sebe i Amaris model koji sam joj ukrala jer su mi se jako dopale, a onda ih je meni ukrao Iloj, tako da ne znam sad koliko možete da vidite od ovog svetla, ali one imaju srebrna stakla. I za njih nemam kutiju da vam pokažem, s obzirom da su ukradena roba. Tako da, ja se izvinjam. Ali imam još par nekih stvari. Uzela sam ovaj Dior crni top. Ovaj top sam jako dugo želela. I konačno sam ga pronašla. Dvoumila sam se između crnog i belog, ali crni mi je nekako bio bolji. Zatim sam također tad u Dioru uzela ovu maramu. I ovu maramu sam uzela zato što mogu da je nosim na više načina, ali način zbog kog sam je prvenstveno uzela jeste da je nosim kao top. Tako da može i oko glave, naravno ne sa ovom frizurom, ali jako korisna stvar i prelepost. Zatim imamo Bershka čizme. Mislim da su svi poludeli za ovim čizmama. Jako dobro izgledaju, jako lepo stoje i nekako za taj Texas moment koji je trenutno u trendu prosto rade svoj posao i iako ih još uvijek nijednom nisam obula, jako sam zadovoljna. Zatim imamo Alexander Wang komplet. Ne znam gdje mi je šorc nestao sad, bio je tu, veliki mi je bio šorc tu. Dakle, uzela sam taj komplet u ovoj zelenoj boji, dođe uz šorc i košulju i iskreno nisam ga skinula celo leto. Nemam sliku da to i dokažem, ja sam se jako malo slikala ovo leto, znači užas živi. Toliko često sam bila bez šminke, toliko sam bila u trenerci da je to nevjerovatno. Zatim, taj isti dan kad sam uzela Loewe torbu, našla sam i ovaj Sandro sako za koji ste me svi pitali, linkujem ga dole. Dakle, ovaj kao neki crno-beli pepito print, ali ima kao razbacane kristalčiće po njemu. Ja sam uzela jako oversized, mislim da je ovo XL ili tako nešto. 42, mislim da je to francuska 42, sad šta god to bilo. Možda moja trenutno omiljena stvar u Armani.
i mislim da dolazimo do kraja ovog pola, ali imam rud majice. Ova rud majica na meni nije original, našla sam je na Etsy-u, neki sportista ju je nosio i skočilo nam je na NFL-u ili negde i naručila sam Iluju, ja sam je ukrala, tako da ja se izvinjavam. Ova majica je bila njegova, skupila se na pranju, tako da je sad moja, dakle klasična krem i ima ovaj rud znak. On je, odnosno njemu sam naručila bila ovu majicu i sebi nisam mogla da je nađem, tako da sam sebi naručila ovu. Međutim, onda sam jedan dan ja htjela da obučem ovu majicu, on je htjela da obuče tu majicu, malo bila frkica kući, ja sam pobedila, ali onda sam je naručila i sebi, tako da sam ja sada završila sa tri rud majice, on čovjek mučenik ima jednu plus ovu koju kao delimo. Zatim imamo Louis Vuitton Amsterdam knjigu. Rešila sam da u svakom gradu u koji odemo zajedno kupim po ovu Louis Vuitton knjigu, tako da to će nam kao biti suvenir. Nažalost za Vegas nema i idemo na put u petak, ali mislim da nema ni za taj grad, tako je kako je. I dočepala sam se malog Chanel rumenila koji je limited edition i došao je u par nekih boja. Ja sam uzela ovu lime žutu, iskreno svetlo roze je bila rasprodata i ova mi je bila sljedeći favorit. I mislim da je to to. Mislim da ja ovdje nisam imala apsolutno ništa da probam. Ako budem imala neke snimke videa u nečemu, ja ću vam reći. Uzela sam i ovu haljinu, ali ovo ćete tek da vidite za vikend, jer ću je tada nositi. Jako je prelepa, brand se zove Lioness, ima ovu ružu, ultra kratka, jako roze, neću sada da vam je isprobavam, jer ću da je nosim u petak, tako da ćete vidjeti, ali ostavit ću vam link za nju dole da vidite kako stoji. I mislim da je to... Naravno da ja ne bih bila, ja kada ne bih zaboravila nešto, ali kada sam već uzela da vam pokažem ostatak, evo ovdje imamo i Hermes Oran papuče. Zatim imamo, bukvalno, evo, od kad su mi stigle, nisam ih skinula, Tom Ford Helenke. Ja, ljudi, ovo nosim svakoga dana, toliko dobro stoje, toliko mršavo izgledate u njima, dužina im je fenomenalna, ne prave nogu kratkom, tako da, ako tražite kvalitetne Helenke, sve, bukvalno. Zatim, ovo ste vidjeli da sam kupila u New Yorku, imam cijelu trenerku, ali sam ovdje samo izvukla Dux, u pitanju je ovaj Alexander Wang set, onako je sivi i ima gomilu šljokica po sebi, fenomenalno. Zatim imam dva para Palm Angels donjeg dela kao trenerke. Ovaj zeleni sam prvo kupila i nanosala sam ga se samo tako, a pošto mi se toliko dopao, naručila sam isti, samo crni. Obožavam koliko ste opušteni, a sređeno izgledate. I ovo ste već vidjeli u holu kada sam radila vlog. Alaina, siva suknja kao materijal trenerke koja stoji. Konačno smo došli do kraja ovog videa. Ja sada idem da snimam još, s obzirom da sam se našminkala i sredila i konačno imam setup za snimanje. Tako da odo da snimam favorite i da vam pričam malo o Zo Beauty brendu. Ali toliko od mene za danas i vidimo se u narednom videu. Ćao!